U 13. epizodi gledat ćete... Kada su smišljali izreku bez dlake na jeziku, mislili su na Milana Živadinovića. Ovu bruku od 6 komada narednih 100 godina neće niko zaboraviti. Direktni fudbal Krisa Valdera, koji je pobedio i Guardiolinu triplu krunu. Niko nije mogao da očekuje da će se to dogoditi tako brzo. Kako se iza nadimka igrača Newcastle krije jedna romantična priča. One su neretko uspevale da nadmaše znatno snažnije od sebe. I tigrove, i lavove, i orlove. Nije bitno šta mislite o njemu. Svakako ćete čuti šta ima da kaže. A Milan Živadinović uvek priča ono što misli. Alo bre, ste vi normalni bre? Pa ajde da menjamo vas. Milan Živadinović svakako nije bio običan fudbalski trener, a još manje običan sagovornik. I danas, kada ima 75 godina, omiljen je u javnosti zbog britkih analiza, koje nisu uvek uobičajene, ali jesu dobronamerne. Iza popularnog žive rad u 22 kluba i reprezentacije. Danas ga posebno boli ubedljiv poraz njegove zvezde od Bajerna, a najveće zadovoljstvo donosi mu jedan Lazar. Imam jednu istorijsku sliku. Rajko Mitić, Čekularac, ja i jedan mali Krivokapić. U stvari, tu je Pižan trebao da dođe. Rajko je bio vođa, pa ga je Šeki nasledio, pa sam trebao ja. Međutim, znate kako, ja pripadam jednoj neuhranjenoj, gladnoj generaciji. Gde ćeš ti sa gladnom generacijom dva put dnevno da treniraš i da pojedeš jedan sendvič koji ti pokojni Dule Žavac pripremi. Iz takve jedne situacije ja sam dobio L5S1, da mi 2 godine desna noga bila nepokretna. Bio sam uporan, ali sam opet doživeo da sam u 17. godini debitovao za prvi tim Zvezde. Dragan Đajić je posle mene došao. On to najbolje zna. Kao takav ratni vojni invalid, fudbalski, ja sam sačekao neki kraj karijere gde sam možda 5-6 godina igrao jednom nogom. Ali više ne u mojoj Zvezdi, nego sam išao u neki slabiji tim gde sam opet i s jednom nogom mogao da dođem do izražaja. Nemojte da zaboravite da je Miloje bio najbolji igrač na terenu. Milojević, golman. Međutim, ja sam u ovoj mojoj velikoj glavi imao neku fiksnu ideju. Doće do penala, Simeunović dobro brani penale. Ajde da ja to promenim. Neće lopta u aut. Ne možda izvršite tu izmenu. Ja sam teo da uđem u teren. Dobio bi crveni karton. Međutim, na moju sreću, minut pre kraja, lopta ode u aut, ja tražim zamenu, utakmica je završena i sad gledajte. Obično, kad su takvi skupovi, šta se dešava? Svi pričaju. I ja uzmem 3 flaše vode kad sam gađao te u glavu sa punim flašama. Mam bre, dosta. Ko ovi u skupštini? I u realitiju. To se ne zna ko priča, a ko ćuti. I onda sam rekao, sada učutite. Penale ćete tući ti. Nemoj da imate nikakav strah. I ako promašite, idemo dalje. Simeunoviću, na treningu od 10 penala 5 odbraniš. Probaj da to napraviš ovde, bar sa 2. I tako smo uzeli kup, doživeli najveći uspeh. Nismo imali žutu banku. Da vam kažem, Cvele jadni kaže, ja nemam para. Ma dobro bre, Cvele, naći ćemo, pozajmit ću ja od nekog, ali ćemo ovu našu decu da častimo. I tako je i bilo. I Zvezda je, gledajte, svi su postali igrači. I Rista Vidaković, Maza je već bio pri kraju, i ovaj mali Ivanović. Pa Maslovar, Drobnjak, onako. Maslovar, Drobnjak, Ivić, Rambo Petković. Gledajte, to su bili ozbiljni igrači, ali je bila jedna velika disciplina i bio je veliki rad. Znate, ne možete vi da ništa napravite u životu bez rada.
Ja sam volao trening pre podne, trening popodne. Gledajte, Brazilci su veliki foliranti. I oni su nama rekli da utakmica počinje u 6. Mi smo došli tamo, gledamo, nigde nikog nema. Počeli su da se zagrejavaju. Ja kažem, stanite bre ljudi, no, utakmica ne počinje u 6, verovatno u 8. I oni su stali. Raspitali smo se kad su videli da smo ih i mi provalili, onda su i oni se skinuli i počeli. Gledajte, to je bila jedna neviđena selekcija Brazila sa Rivaldom, sa velikim brojem poznatih svetskih igrača i što je najvažnije, igrala se u gradu gde je 80.000 gledalaca bilo 3 sata pred utakmicu puno. Uvek sam rekao, voli Zvezdu, a poštuj Partizan. Ovo danas više mrze Partizan nego što vole Zvezdu i obrnuto. Pa ne može tako, ljudi. Nama je jedino ostalo u fudbalu 2 velika kluba, Zvezda i Partizan. Partizan smo već načeli. Pogledajte, bolje stadione nikad nismo imali. Pa nije bilo slačionica, nije bilo WC-a, nije bilo ničega. Ovo ljudi danas, da li iz Saveza, da li iz gradskih struktura, oni se bore da naprave nešto. Žao mi je sa reprezentacijom što nemamo nikakav uspeh, što ćemo verovatno opet doživeti debakl. Kao što mi je žao da bude selektor, evo gledam, utakmica, Tumba izgubio jednu utakmicu, sad će da ga menjaju. Alo bre, ste vi normalni bre? Pa ajde da menjamo vas. Ne, mislim da imamo dobre trenere, ali oni su stavljeni po strani. Ne daju im šansu. Znate, gurnu ih tamo na petliće za sitne male pare, ne mogu da žive od toga i onda oni počnu istovremeno da rade 2-3 posla. To ne može. Nema objedinjenog stručnog štaba. Nema šefa stručnog štaba koji će da vodi igru u klubu. Znate ko vodi? Gangovi, ovi kriminalaca, hoštaplera. Oni prodaju igrače. I onda on dođe, recimo, vi ga trenirate igrača da bude disciplinovan, da vi budete strogi, a on kaže, ma ja bre, pusti ovu budalu trenera živo, šta on trtlja tu? Ovo, ja ću tebe da prodam. I onda ih prodaju, izlažu ih i ti klinci posle 6 meseci nestanu. To je tragedija. To je tragedija što mi nemamo organizaciju. Dolaze nam specifični dani. Slabo izbacujemo iz svojih redova igrače koji mogu da budu nosioci ekipa. Ti možeš da imaš 1 ili 2 sezone slabe, ali izbaci 5 igrača. Nema, dovodi se preko nekih rodbinskih veza, preko veza tih takozvanih menadžera, prodaje se gde ko hoće i šta hoće, ali to nije dobro. Jer gledajte, ne boli to 6 komada kad dobijete. Boli to kad to dođe na jedan način da vi mislite da su namerno puštali. Tako se desilo juče. Jer ovo što je bilo, pa čak vidim da se nisu ni svađali među sobom. Znate, obično kad primiš go u jednoj takoj važnoj utakmici, skoro do tuče dolazi. Moraš da ih smiriš. Ovi ne, mrtvi, ladni. Verovatno su misli 1-0 je poluvreme, pa bit će lako drugo poluvreme. Ovi snapeli, nisu prestajali. I bruka za srpski fudbal je bruka, Zvezdi za analizu, treneru nisi kriv i nemoj da očekuješ, evo Milan Živadinović koji je vodio 2 sezone Zvezdu, ti kaže, ne možeš ti da ispraviš nešto što godinama su ljudi iz administracije kvarili udvaranjem igračima i da ih pokvare i da tebi nanesu zlo. Više sloge u Crvenoj Zvezdi, to bih rekao, više poštovanja trenera,
više davanja šansi ima tu u Zvezdi dobrih, talentovanih, bivših velikih igrača koji mogu da budu ozbiljni treneri. Dajte im šansu. Nemoj se foliramo, čekamo Olimpijakos, pa ako prođemo Olimpijakos. Ovu bruku od 6 komada narednih 100 godina neće niko zaboraviti. Nije bitno izgubiti utakmicu. Bitno je kako je gubiš. To su na najgori mogući način odradili. Deco, igrači i Zvezde, napravite sami sastanak. Ispljujte jedan drugog, ali budite iskreni. Recite, izvinjavamo se svi javnosti. Mi volimo Zvezdu, kao što sam siguran. Jeste dali Zvezdi dosta puno. Dali ste dobrih rezultata. A nemojte sada pobegnete na najgori mogući način i da bude protiv Javora u Ivanjici, pobedimo 1-0, kriza je savladana. Pa te folaže vaše mi smo prošli koliko hoćete puta. Nema većeg zadovoljstva kad pređeš određene godine nego mala deca. Oni su toliko nevini, oni su toliko čestiti, oni imaju onu iskrenu ljubav. I to je sreća u životu. Pa nije ona Josefina Becker bila budala kad je u 80. godini skupila 100 malih ljudi, usvojila i rekla ja sam pred Bogom napravila veliku stvar. Laza je moj život. I deda živi samo za njega. Deda bi umro davno, jevi ga, da nema Laze. Vratili su se i žele tu da ostanu. U eliti. A kako igra Sheffield United, gledat ćemo ih dugo u Premier League. Trenutno najbolji United u Engleskoj ne dolazi iz Manchestera, već iz Sheffielda. S obzirom da je u pitanju grad čelika, onda je potpuno prirodno da i igra ove ekipe ima takvu čvrstinu. Pre samo 3 godine Sheffield United bio je u donjem delu tabele Lige 1, trećeg ranga takmičenja u Engleskoj, a posle 13 kola ove sezone u Premier Ligi nalaze se na 6. poziciji sa 18 bodova. Iza sebe imaju Arsenal, Manchester United i Tottenham. Klub je bio u velikim finansijskim problemima početkom 2000-ih, a onda ih je preuzeo saudijski princ Abdullah bin Musaed bin Abdulaziz Al Saud. On je obećao da će se klub u što kraćem roku vratiti u Premier Ligu. Kad je maja 2016. Chris Wilder preuzeo tim, niko nije mogao da očekuje da će se to dogoditi tako brzo. Wilder je bivši igrač Sheffielda, kluba za koji navija celog života. Leta 2016. doveo je nekoliko slobodnih igrača u klub i od prve 4 utakmice u novoj sezoni dobio je 1. Na kraju su imali 100 bodova i obezbedili su plasman u Championship. Prve sezone u drugoj engleskoj ligi bili su 10. da bi već naredne uspeli u onome što je saudijski princ obećao. Kad pomenete vlasnika sa Bliskog istoka, prva asocijacija je utrošak mnogo novca na zvučna pojačanja, ali mnogi ljubitelji fudbala su za igrače Sheffield Uniteda čuli tek nedavno, usled vrhunskih igara u Premier Ligi. Wilder nije mnogo menjao svoj Championship sastav, ali stil igre je prepoznatljiv. Igraju u formaciji 3-5-2 i to prilično striktno u linijama. U Engleskoj Valdera nazivaju i trenerskim dinosaurusom zbog ovog načina postavke igrača, ali to daje rezultata pre svega iz razloga što ima izuzetno fizički spremne igrače. Da bi ovakav sistem uspešno funkcionisao, potrebno je pre svega mnogo trčanja, posebno igrača u sredini terena i napadača, kako bi se nadoknadio nedostatak jednog igrača u poslednjoj liniji odbrane. Sheffield United je ostrvska ekipa. Od igrača u rotaciji samo je Lys Mousset, koji je Francuz, rođen van granica Velike Britanije. Stadion Bramall Lane je uvek ispunjen i energija je podjednako dobra i na terenu i na tribinama.
Kako kaže Chris Wilder, on ne ceni preterano kada igrači izgaraju na terenu pa ih navijači nagrade aplauzom. To se za njega podrazumeva. Ipak, takva igra može da stvori i probleme usled potrošnje ekipe, pa im je Manchester United u 13. kolu za 7 minuta u drugom poluvremenu dao 3 gola. Na kraju je ipak bilo 3-3 u jednoj od utakmica sezone, jer se Wilderovi ratnici nikada ne predaju. Pre Sheffielda, ovaj stručnjak trenirao je Alfreton, Halifax, Oxford i Northampton. Ove godine dobio je najprestižniju trenersku nagradu u Engleskoj, koju dodeljuje menadžerska asocijacija. Samo petorica trenera van Premier Lige su uspjela u tome, a 2019. je Pep Guardiola osvojio 3 trofeja. Wilder ga je pobedio svojim direktnim fudbalom koji je osvojio mnoge na ostrvu. Izuzetno je posvećen i njegova ekipa poznata je i po velikom broju opasnih akcija posle prekida. Sheffield United je, uoči sezone, po bookmakerima bio među 3 favorita za ispadanje iz Premier Lige. Prema onome što smo videli u prvoj trećini sezone, ekipu sa Brama Lejna, predvođenu jedinstvenim trenerom, gledat ćemo još neko vreme u eliti. Reprezentacije Republike Irske koja je igrala na svetskom prvenstvu 1990. godine u Italiji bilo je 22 igrača, ali samo šestorica su bili rođeni u toj državi. Niall Quinn, jedan od te šestorice, inače napadač, bio je za taj mundijal registrovan kao treći golman, a dao je gol za plasman u nokaut fazu. Lavovi, tigrovi, pume, sokolovi, orlovi. Nadimci fudbalskih klubova su obično neke moćne životinje. E, sa Newcastlom nije taj slučaj. Za razliku od mnogobrojnih klubova čiji nadimci nose imena dominantnih, snažnih životinja poput tigrova, lavova ili orlova, Newcastle United se prepoznaje po nešto drugačijem nadimku. U pitanju su svrake. Tim sa severoistoka Engleske osnovan davne 1892. godine, taj nadimak prati od ranih dana, a odluka da svrake budu sinonim za ekipu sa St. James's Parka doneta je iz dva razloga. Prvi se tiče boje dresova koji su od nastanka kluba crno-beli, a drugi ima nešto romantičniju, odnosno sujeverniju pozadinu. Lokalna legenda kaže da se uoči najslavnijih dana Newcastla u prvoj deceniji 20. veka kada su osvojene 3 titule prvaka države, zaljubljeni par svraka ugnezdio na severnoj tribini stadiona i tako doneo sreću klubu u narednom periodu. Svrake su ubrzo postale gradska atrakcija i povod za čvrsto verovanje u fortunu, te su stoga i navijači Newcastla odlučili da sebi nadenu nadimak upravo po ovim pticama. Tokom istorije, svraka je u dva navrata krasila i grb Newcastla, pre nego što su 1988. primat preuzela 2 morska konjića, koja i danas dominiraju emblemom. Bez obzira na to, Newcastle je oduvek bio i ostao poznat po nadimku svrake. One su neretko uspevale da nadmaše znatno snažnije od sebe, i tigrove, i lavove, i orlove. I Newcastle tako učine jednim od najvećih klubova u Engleskoj. I u ovoj epizodi predstavljamo kolekciju dresova za čije se idejne tvorce zaista pitamo. Ukoliko vas neko pita kakve su bile 90. samo im pokažite dresove estonske reprezentacije iz sredine te dekade. Migrena je zagarantovana. Ukoliko krenete na paintball u šumskom ambijentu, toplo preporučujemo dres Evertona iz 2011. godine. Bićete nevidljivi, baš kao i fudbaleri Evertona te sezone.
Dresove Herenvena kao da su dizajnirali Lennon i McCartney dok su komponovali All You Need Is Love. Problem je što protivnici ne dele iste emocije.